Kada je ova vest ugledala svetlost dana, javnost je ostala u neviđenom šoku, a ovoga puta sestra Alme kaže da joj je Ergis rekao, ako i njen život boli, da obriše video zapise i fotografije sa njegovom devojkom sa njenog telefona, navodno je rekao. Ona kaže da je 2. maja želela da prijavi nestanak svoje sestre, ali ju je Ergis zaustavio. Rekla sam mu da ću ga prijaviti, ali mi je zabranio i pretio mi. Uporno sam insistirala da ću zajedno sa svojim sinom otići u Skadar i podneti tužbu jer sam počela da sumnjam da nešto nije u redu. Alma je nestala 2. maja sa decom, a njen suprug Ergis je tek 3. maja prijavio njihov nestanak. Tužilaštvo kaže da je nakon što je popila kafu sa sestrom svog supruga 2. maja, Alma rekla da će brat doći po nju i da će otići da odmori kod njega u kući, ali je počinila to što je i počinila. Almina sestra kaže, piše Kurir, sumnjala sam jer mi sestra nije odgovarala na telefon, insistirala sam na prijavi i on je bio prisiljen da dođe. Kad sam tamo došla, pretio mi je u policiji, rekao mi je, da li te tvoj život boli? Ako te boli život, šta god da imaš na telefonu, ne pokazuj. Sve što imam na telefonu ću provjeriti. Neću biti sa tobom i ići protiv svoje sestre. Govorila njena sestra, piše Kurir.